I zato hoću da zajedno ovu zemlju vodimo prema budućnosti sa ljudima koji imaju hrabrost, koji imaju petlju da preuzmu rizik na sebe u svim okolnostima, da se ne obaziru na pretnje, jer znaju šta im je činiti. To je moje verovanje. Kažu oni Kosovo. Kad oni kažu Kosovo, kad oni kažu Krajina, kad oni kažu Srpska Bosna, ja vam kažem, kao što je to bilo i nesretnih i prokletih, beznadnih 90-ih, uvek je neko nešto krao u tom trenutku dok su oni govorili imena naših zemalja, prostora na kojem živi naš narod. Uvek se neko bavio nekim lopovlukom, uništavajući živote drugih, unižavajući ime Srbije i srpskog naroda. Kada mi kažemo i Bosna, i Krajina, i Kosovo, kada kažemo Srbija, kad kažemo srpski narod, mi verujemo i nikad ne odustajemo. I kažem vam, nikad u svom životu neću odustati od odbrane našeg integriteta, od odbrane Kosova i Metohije mirnim putem, čuvajući svaki ljudski život, a ne ugrožavajući iznad svega živote svojih sunarodnika.